Poštovani pratioci, dobrodošli na moj astrološki kanal, gde dominira astrologija, ali i ponešto zanimljivo što bi moglo prispitati i starije, a jako delovati na mlade pozitivno, a to je vaspitanje. 20 pravila lepo ponašanja koje svako dete mora da nauči. Da li smo naučili i da li ćemo naučiti našu decu pravilno? Hajmo videti. Svedoci smo vremena u kojem caruju reality programi u kojima se gledaocima svakodnevno servira bahato i nepristojno ponašanje pojedinaca. Nažalost, neprimereni programi emituju se u vreme kada ih i mališani mogu videti. Pa nije čudno što im uzorima postaju osobe koje to ničim ne zaslužuju. Umesto kockice, Nevena, TV zabavnika i sličnih korisnih i edukativnih dečjih emisija, naša deca odrastaju uz neprimerene sadržaje u kojima vladaju kič, psovke, nasilje i javno konzumiranje alkoholnih pića i drugi oblici nepristojnog ponašanja. 25 pravila lepo ponašanje. Pravilo 1. Kada nešto tražiš, obavezno upotrebi reč molim. Pravilo 2. Kada dobiješ što si tražio, obavezno se zahvali reću hvala. Pravilo 3. Nikada ne upadaj u reč odraslima, osim u slučaju da je reč o nečem hitnom. Roditelji će ti se sami obratiti čim završe s razgovorom. Pravilo 4. Ukoliko nešto hitno želiš da saopštiš odraslima, a oni razgovaraju, prvo izgovori reč izvinite, pa tek onda reci ono zbog čega si ih prekinuo. Pravilo 5. Ako te neko upita kako si, učitelj mu odgovori i obavezno uzvrati istim pitanjem. Pravilo 6. Ako boraviš u poseti kod drugara, obavezno se zahvali njegovim roditeljima na sokiću, keksu i vremenu koje si proveo u njihovom domu. Pravilo 7. Zatvorna vrata ne otvoraj pre nego što si pokucao na njih. A kada pokucaš, prvo sačekaj da ti se odgovori, pa tek onda pouci kvaku. Pravilo 8. Kada nekog zoveš telefonom, prvo se predstavi, pa tek onda traži osobu s kojom želiš da razgovaraš. Pravilo 9. Zahvali se na svakom poklonu koji dobiješ, makar on bio i nevažna sitnica. Pravilo 10. Čak i ako si čuo ružne reči od drugara u vrtiću, znaj da se one ne smiju koristiti. Nije poželjno. Pravilo 11. Ne ismejavaj nikoga. Zadirkivanje drugih zbog povelikog nosa, naočara ili klempavih ušiju pokazuje tvoju slabost. Pomisli kako bi tebi bilo da si na mestu deteta koje ismejavaju. Ili čovek. Pravilo 12. Ako ti je dosadno na nečijem rođendanu ili smatraš da pozorišna predstava nije zanimljiva, ne pokazuju to i prisjeti se da je neko u to uložio mnogo truda. Pravilo 13. Ako slučajno naletiš na nekoga, obavezno izgovori reč oprostite. Pravilo 14. Kada kiješ ili kašiš, obavezno prekrij usta rukom ili maramicom. Ne kopaj nos u javnosti. To smeš da činiš samo u svojoj sobi. Pravilo 15. Svaki put kada izađeš kroz vrata, osvrni se i pogledaj ide li neko za tobom. U tom slučaju, pridrži vrata. Pravilo 16. Kad gost si u prilici, ponudi ukućanima svoju pomoć. Ako ti se zahvale i kažu da im nije potrebna, znaj da im je bilo drago što si se ponudio. Pravilo 17. Ako te neko od odraslih zamoli za uslugu, učini to bez buđanja i prevrtanja očima. Ako se tako ponašaš prema drugima, i oni će se na isti način ponašati prema tebi. Pravilo 18. Ukoliko ti je neko pomogne u nečemu, obavezno se zahvali. Pravilo 19.
Lepo se ponaši za stolom. Vodi računa kako koristiš pribor za jelo. Ne mljackaj, ne srči i ne pričaj dok jedeš. Ako nisi siguran kako se koristi pribor za jelo, zamoli roditelje da ti pokažu. Pravilo 20. Ne urlaj i ne likuj se na javnom mestu. Zamisli samo kakva bi buka vladala na ulici kada bi se svi tako ponašali. Eto, drugi moji, bilo je to jedan tekst na koji sam naišla i žela sam podelim sa vama, a naravno i na mom dečjem kanalu ću to postaviti. Krenulo je sa reality programima, mi smo sada ovde na Lise na kanalu gde se naravno reality spominje. Ovo nije samo reality, ovo je samo jedan mali insert deo koji je stavljen pod lupu kamera koji se emituje. Toga je bilo i bez realitija zadnjih godina. Znači, što je najbitnije? Sve ovo dole što sam navela stavku po stavku, šta je dobro promeniti? Korekcije, samo kritika je najbolja, najedukativnija mera u savestu čoveka. Ukoliko ste zaboravili na takve neke obzire i lepo ponašanje, korigujte to kod sebe, nije na odmet, jer će svima biti bolje. Naravno, će automatski vaše deca prihvatiti to lepo, jer život treba da bude lep i da u njemu se živi i dom treba da bude oaza, utočište gde će svako da se lepo osjeća u domu i sopstvenoj koži, a ne da zalupi vrata i da istroči tamo negde gde je lepše i bolje. Svako želi lepotu u ponašanju, u životu, pored lepote za kojom svi hrle što se tiče fizičke lepote, ali nije niko savršen. Nađite lepotu u sebi, gradite svoju lepotu, budite marljiviji. Osnovne reči neka budu oprostiti, hvala, izvini, molim vas, sve ima svoje. Nešto, neko lepo ophođenje koje smo možda negde zaboravili trčeći za nekim životom. Život neće pobeći, pobeći će kultura. A kultura ne sme da pobegne, kultura je osnova lepog života. Ukoliko u tome budemo svi savesniji, i lepše smo našeli i bit će nam bolji život. I bilo bi lepo, na primjer, jedna mala sugestija. Sljedećem realitiju Petice, pošto je Petica vezana i za Merkure, mlađu generaciju, populaciju, da se nešto i po tom pitanju promeni i da se da lepša slika društvu i omladini, koja sigurno, htela ne htela, štrpne parče i realitija, a najgore kad štrpne parče, ajde neki lepši deo, ali onaj lošiji deo, gde vlada agresija, pljuvanje, vređanje porodice, što je katastrofalno, nedopustivo. To su sve mladi ljudi koji su se pogubili u ovom vremenu. Prvo njihovi roditelji, kažemo, jurnjavi za novcem, a u jurnjavi se i kazaljke umore, vreme. Tako da, trebalo bi da se ne potencira to. I od starijih članova koji sada tamo bitišu, već sinoć je bio i, znate, već najstariji član muški koji je i dalje se služi uvredama i svim i svačim, tako da to treba, neću ga imenovati u ovom lepom tekstu zaista, ali znate na koga se odnosi, da je izdominirala ružnije strana, i koliko god je bio pravom, ovo je to lepše da iznese mnogo. Mnogo bolje, kaže, ne treba ja da edukujem nekog, ne, svako treba faktički da negde malo svojim ponašanjem doprinese lepšem i kulturnijem življenju. Naravno da treba svako da porazmisli, a ne kaže ja nisam zadužen za to, svi smo zaduženi za to da se lepše ophodimo jedni prema drugima, nema izuzetaka. Stoga kada bi svi sagledali stvari malo realnije i učitljivije, samokritičnije, bilo bi nam bolje i društvo, samim tim ova deca koja su željna i nevina lepote da života, i kako uđu u svoje prve korake, onda im se servira neka slikovnica koja je rogobatnih ilustracija, koja prepadne ne samo
mogu misliti koliko dete ili dete možda već stvara sliku ružnu o svetu. Tako da svemu mora da se vodi računa. Svemu mora da se vodi računa i svi su zaduženi za to. Ako mislimo da nam bude bolje sutra. Eto, dragi moji, bolji život. Što bi rekla ona serija i srećni ljudi, znate na koje mislim, i serije su na neki način posustale. Predstavlja se nešto što nema veze sa istinom. Sela su iskarikirana, patosirana, nema veze ni to sa istinom, većinski. Da li iz neznanja ili iz nekog, kako da kažem, potrebe da nekog omalovažite, a to obično rade sa selima. Niko ne sagledava realno selo, već kroz tu neku prizmu koja naravno kasnije se odrazi i kod ljudi, pa se prva reč ako želi nekog da uvredi nazove seljakom i seljankom. I to je jako ružno. Tako da nije bitno gde se ko rodi, nego kakav se rodi. Stoga bonton i kultura treba da zadiru sve pore društva. Bilo to grad, bilo to selo, metropole, nema veze. Tako, dragi moji, eto, na ovu temu sam želela da nastavimo dalje priču i nastavit ćemo. Hvala pažnji. Pratite me.